Trudile smo se, u prvom poluvremenu smo imale priključak, nismo ispoštovali dogovor iz slačionice, nismo odigrali najbolje što smo znale, trudile smo se i to nije bilo dovoljno na kraju. Sve čestitke protivniku na fair i korektnoj borbi. Sreću dalje od morskog takmičenja, nadam se da ćemo da stasimo kao ekipa. Ovde sam da napredujem i stasim kao igrač i nadam se da mi dobro ide tome. Tako iz utakmice u utakmicu sve više napredujemo i trudim se da to pokažem na terenu.